Bio nekad mlad. Sad sam se igrao. 18. Nema uopšte nikoga, nisam da... A prvo tu stare planine, da smo danas tu. Ali tamo ćemo negdje na proleće leto, nema važno do jeseni sigurno, da ćemo ponovo i da... Jedno, apsolutno. Ima to uvijek, postavite da stanu za mene i da je odavno sve na prvo vreme, ali hoću da dođem da vidim i se vidim s ljudima. Ali ja nemamo nikakve ingerencije. Ljudi nas povezuju da imamo, a jeste možda mi ljudi da ga nađu. Sa druge strane, ja sam u Vestu i Andrija gledao da je odavno zašto prvo vreme, tako da bi kao medijatori ne znam šta da kažemo.